来就对不了这种人。Stefan, šta se radi na nosu? Jel te boli? Uskršnje jutro. Možda malo, a? Kad se ponovio u šešir? Kad? Ikad. Kad se ponovila ti frizur? Što je to na licu? Možda je pao jučer. Koja kolica? Dobro da nije onaj avion. Pao. Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubave rana. Hristos Vaskrs, prvo se kaže svima tako dođete kući. Prvo, i onda posle, dobar dan, mi smo... Pozdravimo spasitelja, njegova je bila želja da nas vodi ljubave rana. Izgubio kesu, ljudi, gdje ima kesu? Što je dobio, ja? Stefo! To je jaj. Čekajte, Stefana. Izgubi jaj. Jeste. Hoćeš još jedno? A? I polupao malo pre, izvoli. Kako se kaže? Hristos Vaskrs, jel tako? Dolazila prošle godine. Znači, prepočno dolazila. Onda si je čekala i da ste išli i ona s vama išla. Ne, to je bilo preprošle. Preprošle. Ako, zove bolje gladiole isterale, ne kodlije. Ona šnajderici potkinuti po neku. Pać. Čuje me. Dude.